spojili su jednu žicu, gledaj. Čekaj, odgovorna žena. I sad ispituju valjda. Halo. Ej, pa ajde, reko, da vidim kakav mi internet loš, reko, bolje te pozovem nego tu da piskaram. Vidi, ženo, mi smo ti ovaj, na obali Indijskog okeana, ovdje ima krokodil, čuda svačka ima, pilića, kokošaka, samo da se vratim kući u civilizacijima, da ljubim zemlju. Ej, ispade mi super budva, ja kažem Zora, pa budva je zlato, pa neću više ništa da kažem. Trebala sam da odam, neke Hrvate smo upoznali tu, ljudi su iz Zagreba. I sad pričam, oni bili u Venecueli, tek oni sa iskustvima, znači kaže žena, dete od 2 godine gledaš da te ne opljačka, kaže užas kao, nikad više. I kaže ovaj njen muž, kaže znaš šta, treba čovjek negdje tako i da ode, pa poslije da ne kuka, sve mu je super kod kuće, reko, hvala da znaš. Kad dođeš kući, super je, nije ništa super, ništa mi ne fali. Tako da, eto ti. A što sam htjela da ti kažem, znaš šta, mi smo imali jedan let, Ana Marija i ja, loš pre, ne znam, 10 godina. I od tad, ja nisam pre toga imala straha, od tad, ja kad uđem u avion, ja živa nisam. A ovo je 7 pa 9 sati, što da ti kažem?